Njega kad vidim, ospice dobijem. Izgovorila je Dara Bubamara, pevačica poznata po, britkom jeziku. Tako je. Imamo medijske analize, izveštaje, gledamo šta stoji iza ovoga, kako se to uklapa u njen, bez dlake na jeziku stil. Da, da. I šta nam to govori o popularnosti danas zapravo? Upravo. Krećemo od te rečenice. Baš je, odjeknula. Apsolutno. Ta izjava je, klasična Dara. Snažna, direktna i garantovano privlači pažnju. Da. Ona je ceo brend izgradila na tome, na toj nekoj, nefiltriranoj ličnosti. To je izdvaja. Znači, citat je jasan, njega kad vidim, ospice dobijem. A meta je, Era Ojdanić. Da. Blic je pisao, čini mi se 18. avgusta 2025. da je to rekla onako kao iz topa. Pitali je za kolege koje ne podnosi i eto. Pa da, to se savršeno, uklapa u taj njen javni nastup, takao iskrenost, autentičnost. Čak i kad je oštra, publika često reaguje na to, deluje nekako stvarnije u moru PR-a. Osvežavajuće možda? Moguće. Čak i ako je ta stvarnost pažljivo odabrana za javnost. To je deo tog nekog šireg trenda, vrednovanja stvarnog. Ali ovo nije kao prvi put da postoji napetost između njih dvoje, je li tako? Ne, nikako. Ima tu istorije. Dara ga je ranije optuživala da je pljuvao. Ima i onih nekih YouTube klipova gde on priča o njoj, znači nije ovo iz vedra neba. Ma da, apsolutno. Ima to korene i tu sad dolazimo do zanimljivog dela koji i Blic spominje. A to je? Ojdanićevo ćutanje. Nema reakcije na ovo za ospice. Da. To je čudno s obzirom na... Jest. Možda je proračunato, ko zna. Možda izbegava dalju eskalaciju ili hoću da se postavi kao iznad te estradne drame. Moguće. Kontroliše narativ, što bi se reklo. Upravo. A to je baš suprotno od nekih ranijih situacija gde su oboje bili, prilično glasni. Setimo se samo nekih njegovih nastupa. Ume i on da bude direktan. O da, Amik Show i slično, da. Znači, ta tišina je interesantan preokret. Hajde da proširimo malo priču. Njen stil generalno nije samo Era, jel da? Ma ne, nikako. Ima onih izjava kao devojke mole Boga da ih neko muva, a ja imam 1.000.000 udvarača. Da, sećam se toga. Ili kad kritikuje druge zbog lažnog sjaja. Slikaju se tamo avioni, kamioni, a sve laž. Jeste. I o privatnom životu priča otvoreno. Ona je odnos s bivšim mužem, kao bolje živimo razvedeni nego mnogi u braku. Ta direktnost je nekako konstanta. Pa da, vidiš, ta doslednost baš sugeriše da je to svesna strategija. Brendiranje. Svaka takva izjava, provokativna ili lična, osigurava je mesto u medijima. Tačno. Mediji to jedva čekaju. Blic, novosti, portali, YouTube. Naravno. I onda se stvori taj krug, Dara kaže nešto jako, mediji to pojačaju, ona ostaje relevantna, u centru pažnje. I onda je to ohrabri da nastavi? Upravo. U tom, da kažem, ekosistemu, kontroverza je zapravo alat, efikasan alat za održavanje relevantnosti. Ona to, čini se, majstorski koristi. Znači da sumiramo nekako. Ova priča sa ospicama, to je mnogo više od samo jedne rečenice. Definitivno. To je kao destilat cele njene javne persone. Nefiltrirana, samouverena, nekad na ivici, ali i dosledna, prepoznatljiva. Da. A ovaj sukob sa Erom samo podsjeća na te neke dugogodišnje dinamike na estradi i njen način da se u tome snalazi. Tačno. Njena dugovečnost na sceni pokazuje da ta, kako si rekao, strateška autentičnost. Da, ta percepcija stvarnosti može biti baš moćno sredstvo. Možda i moćnije od neke savršeno ispolirane slike. Vrlo moguće. Ona je primjer kako se popularnost gradi i održava i van samih pesama. Oslanja se jako na ličnost. Ličnost koja polarizuje, ali eto, radi posao. I za sam kraj, ostaje nam jedno pitanje onako za razmišljanje. U svetu gde se imidž toliko pažljivo gradi, kontroliše, filtrira, da li je ovakva neka sirova, nefiltrirana iskrenost, čak i kad je, provokativna i izaziva bure,
Da li je to možda dugoročniji održivi put do prave konekcije sa publikom? Održiviji od neke besprekorne, ali možda hladne fasade?